12, 9. Pišti na plući. To ti je tvoj cilj. Sanjin Crnković, Masters Qualifier 2021. 5. Znači imamo šipku 20 kila, 2.5, 10 kilo, 15, 10, 2.5. Molim te mjerač, ne moraš ništa sa svojim to pratiti, to nek samo snima ako slučajno dole na dno, dna. Zabi ga malo, tako, skroz. To. Izravnaj ga malo. To, dole. Koliko mora biti? Točno koliko je. Malo lijevo, malo dalje. Odlično. Znači, zovit ću polako, metodički i moraš mi biti moj moral. Ako se demoraliziram da mi kažeš da odjebem i da napravim do kraja. Što je cilj? Okay. Cilj je ispuniti 10 minuta sa najbolje što mogu. Ne mogu previše dobro, ali koliko mogu. Da, kratak je trening, 10 minuta je malo. Ne, dobro. Svjesni sam šta je. Nemam presinga, ne ganjam tota jer me dobro me. Osvetio mi se za ono. Vidim dalje. Evo. Za opet mi se osvetio, tako da nemam taj presing. Jedno bi volio ispuniti 10 minuta s tim i da bude jedno 5 serija ovih bez da pada opet po glavi i po podu. Kad bude ovdje tu stisni, pazi da na onom našem ruku se zna dva put stisnuti. Na tome štoperice ne bitno, bitno samo da ne mogu vidjeti. Suro, ćemo razvaliti to! Bravo! Ajde, Sanjine! Na lijepa. Ne, to su mi dovoljno. Znači, cilj je završiti 9. Vidit ćemo. Neki ono. Pazi, imam iza sebe 5 najtežih treninga ikad u životu. Imam upale mišića koje nisam znala da postoje, tako da cilj je 10 minuta se ne predati, evo to je cilj. Ok. Znači ne biti pička, nego odradi kako mogu. I to do 9 sati stisnu tamo submit. Kad bi u 5 minuta završio 12, to je bilo super. Ništa, ne. Samo gledam, da znam. Nikakve kalkulacije, ništa. 10 sekundi do starta. Stisni sad. Ili ide? Da. Kreći. Ajmo! Ide! Broj 7. Broj možda na glas. Da, to je plan. Samo broj na glas je. Kako mi je teško da mi oči ispadaju. Kako izgleda? Da, super. Dobro. Još je bilo loši. Sad pametno. Na minutu 40 misliš. Mi smo napravili 11 komadu. To me sve razjebilo. Nije ni potrebno. Teško ga je vidjeti. Šta smo bili u šopiku ili u kinu? Ne, ćemo naći moj tenisice, ali... Da. Višli gdje je gledati. Gaj Riče. Piće? Gledali Gaj Riče. Ne previše. Malo je moram, malo je... Pa malo mi kraj je razočaran, ali nije dobro. Malo je gadan, da. Nije loše, nije loše. 5 komada za učuo. Broj, Boris. Broj, evo. Biro! Jedan. Dva. Tri. Još jedan. To je to. Samo je glas broj. Ne mogu malo onako negdje da... Ništa. 1, 2,
Ne mogu gore. Sve to si. Samo brojimo, samo. Odlično! Dobar! To je van. A vidjet ćemo, kad dođe gore to znaš. Nešto prije da mi, da možeš još barem. Kako je? Action 5:20. Ne mogu. Cijelo ne mislimo nama, 30 više. Ne, to je 30 si gotovo previše naše, to su 150 presova u jednom treningu. Još nisam ni gazio, ali 150. Mnogo. Ne znam sam spreman. Nije, dišem, samo na to vrame. 10. Petica ili trojka, vidjet ćemo. Ajmo Sanju! Ej! Dobre. Dobre. Brate. Bravo. Što je težak. Za 4 teško. To ćemo na 7:00, može? Mi za prije nemamo smisla. 7:00. Ništa kako gledate, ništa ne razmišljate, ništa. Ne bi govoriti nikakve procjene, ništa. Cilj je ova 4, ništa drugo me ne zanima. Ova 4 izvući. Natjerati ramena da slušaju sad, to je cilj. Šakima ćemo zastaviti krvotok. Kad mi to ne sluša. Ne mi se mijenja za tvoja ramena, u poziciju imaš bolju. To je činjenica, ti kad zaključiš, zaključiš. A ja sam spreman. A Boris, nema ga nema duljenja. Lijepo ga bili kako. Ne treba. Jedan. 2, 3, imaš kaj. Da! Ne još.
mi skoro koštala. Imaš još 30 sekundi čisti na prvo. Da, tako će biti. Ti pomagala, da. Tako će biti. Na 25 kreni u radu. A to ima smisla. Ha? Ima smisla na 25. Ima. Treba kreni. Ima smisla! Ovo, ti ćeš napraviti. Ajme, ti mater, daj! Odlično. Čekaj, je. 20 sekundi. Bravo. Imaš 10 sekundi, bravo, odlično. Dobro. Thank you very much. Nije sve dobro. Ostvarno mi je. Nima si. Sorry. Ne, nema. Ćeš još nešto snimati, imaš da snimati još šta? Samo pozdraviti publiku, to je to. Ajde. Pozdrav publici.